Dobar dan, Bakina kuhinja, dobro nam došli. Danas spremamo poznatu pitu. Potrebno 2 jaja, 100 grama šećera i to umutiti. Umutimo u lance, dodamo 100 grama griza i dodamo pola praška za pec. I dodamo 3 žuvanca. Dodamo 50 ml, 100 ml jogurta, i dodamo jedan vanilin šećer. I to sve izmešamo. Prvu koru malo naoljujemo i preko nje dodamo drugu koru. Imamo 300 grama višanja i posipamo polovinu po kori. Stavimo ivice i urolujemo. Idemo sljedeće, isti postupak. Stavljamo guzeni peh, obložiti kartijom koje malo nauljiti i stavljamo na ostatak, premažemo filom koji je ostao. U zagrejenu rinu na 200 stepeni, negdje u 35 minuta. Evo moje pite gotova, izvolite. Kako je sočna i dobra. Dobro veče, evo mene na kraj. Ja sam sad na zapreku. Da, deka je sad glavni, ja. Ko mene šiša.
Dobro, dobro, sam dok ja ozdravim. Još malo mi fali, još malo. Vino se podižem sad bez pomagala, idem bez pomagala. Oprazno, normalno. I fino se oporavljam. A ne mogu, najgore je sad, što sad još ne mogu da stojim dugo na nogama. Znači, dugo ne mogu. A danas sam se testirala neki 40 minuta, onda počne da me boli. Počne da me boli kičma. I to na ono djelo da me sekli. E, vola bi nešto ja po kući tu radim, da prema osuđe, da nešto spremim, da ja to kao nešto privredim ovom domaćinstvu. Ali dobro. A deka se uhoda, Boga mi dobro, lepo on to radi sve. Bome će da mi pomaže kad počnem da radim, a ne, on se uvali ovdje u fotelju, ovaj, pa po ceo dan, čas ukrštene, čas TikTok. Će da pusti žile u fotelčinu. E, dobro. Šta da vam kažem? Kažem, fino se oporavljam. Danas, odnosno juče smo imali puno posla. Nema ih više, znači nema ih više. Skinuli smo ih ajdeka, nekako jedva, je to onaj trajni lak koji se ne skida sa acetonom. Maže se sa tečnošću u vatom, pa se to topi malo, pa onda se struže sa, sa turpijom. Mi smo turpijali to cel sat. Jo, maže smo se... Ja sam se nerivala na jednu stranu, ovom na drugu, ali dobro smo skinuli, tako da mi fino laknulo. Mi zaista kada nešto naučiš godinama, ako što sam ja naučila da imam dugačku kosu do guze, pa sve kraća. I onda, evo, onda sam vezivala punđu i sad na kraju kratka. I baš mi je fino odmarla se. E tako, sad sam, evo vidite, ovdje mi je ostao jedan, ali skratila sam ga. Sad mi je kratka kosa, sad su mi kratki nokti, tako da, to je to. Recept je dobar, meni se baš sviđa. Možete u dvije, tri one da zavijete onako jednu u drugu, odnosno u tri, on je u dvije zavio, koliko vidim. A finog je ukusa, stavio, kaže, samo jednom kašiku šećera, on ne voli slatko ko nija. Vi možete da stavite 100 grama slobodno. I... A pecite je nekih 50 minuta. On je rekao 40 ili 35, nekako beš, ali 50 minuta. A pecite, ali ja sam ustala jednom da pogledam, nije mi se baš najio, tako smo da smo je produžili do 50 minuta. I finog je ukusa, mekana, sočna. On se raduje kad mu to tako uspe. Zaista, kao i svi mi, kad nam nešto uspe, kad ne uspe, onda se iznerviram, pa pljasu kantu. Desilo mi se koliko puta za ove silne godine, čoveč. Ja, svi mi grešimo, a svi mi napravimo nešto što ne treba. To je to. Ljubim vas. Baka će uskoro da krene da snima. Malo mi fali, kažem, samo još malo da mogu više da izdržim. Da mogu da stojim na nogama, znači još za nedelju dve. Da sedim ne smijem, tako da će još uvijek editovanje biti u krevetu, odnosno ovako ležeći. Neću, Bog mi, da sedim, iako imam dobru stolicu, ono kompjutersko, ipak neću. Mi vas pozdravljamo sa kanala, čujemo se sutra ujutru, ponovno sa nekim receptom, nečim će biti, nešto ću vam spremiti. A vi dotle budi mi srećni, zdravi i veseli, neka vas Bog, dragi, čuva. Lepo mi spavajte i mirno, mirno da se ne trzate, da vam ne skaču noge ko meni. Kako mi ponekad tako noge skaču, ne mogu da se smirim. Znaš to kad se nešto nerviram u toku dana, vjerojatno da i vama. Lepe snove, da mi budete raspoloženi, da ne ostanete ujutru na jednu nogu. Odnosno na levu nogu, da, skaže na levu nogu. Da vam se odmori cijel organizam i da vam se živci i nervi odmore fino i onda ćete biti raspoloženi. To je sve. Hvala vam na gledanju, hvala na druženju. U ime, deke moje, volim vas vaša majka.